Kraj sveta, zdravo, pošto da se Grand Online, predstavljam. Opa! Oba ću te zazvati. Ne mogu da sve to veliko... 99. Decur, pa... Kljuc. Nisam ljuti. Nisam ljuti, nego reći zbog rukavica. Kratki kljuc. Nada se da ćeš opet, nismo krivi, jel? Znači, mjau, mjau, gatko te mako. Svako tva... Nada će se da ćeš toliko sprečiti. Cura ispod stola, jel? Cura, glava cuna. Nemoj cura, nego... Pa tve, tu sam.